Obojkašice Jedinstva i Stare Pazove direktno sa aerodroma stigle su u halu Vakıf Bank ovde u Istanbulu. Iako put nije trajao dugo, kažu da je bilo naporno, pogotovo što je ovde drugačija vremenska zona, 2 sata unapred. Iako umorne, kažu da ovo smatraju jednom velikom privilegijom da igraju baš na ovom mestu i to protiv ekipe kakva je Vakıf Bank. Mi smo naravno razgovarali sa kapitenom Milicom Medved i prvim trenerom Jovo Cakovićem, pa predlažem da poslušamo šta su oni rekli pred početak ovog meča. Bio je naporan put, ali mi ovo shvatamo kao neku privilegiju, shvatamo da je ovo san svakog sportiste. A što se tiče sutrašnjeg meča, daćemo sigurno sve od sebe. Nadam se da ćemo uspjeti nekako da pariramo i da pokažemo bolju igru nego u Rumi. Pre svega moram da izrazim zadovoljstvo što smo mi direktni učesnici Lige šampiona i upravo protiv jedne ekipe koja posljednju deceniju dominira. Zadovoljstvo je biti u ovoj sali ovde. Očekivanja su naravno dobra, kakvom smislu dobra. Očekujem da odigramo bolje utakmicu nego što smo igrali u Srbiji kod nas. Da uzmemo neki poen više jer vi znate da protiv Vakıf Banke kada igrate svaki poen je veliki. Bio bih najsrećniji kada bih uspeli možda da pobedimo jedan set, a sve više od toga nije realno očekivati. Vi znate da mi u Srbiji nismo uspeli da ispariramo sem prvu polovinu setova, do nekog 15. poena, otprilike smo se tu i zadržavali, da ukupno smo uzeli manje od 50 poena. Sutra ako bih uzeli nešto više poena, bit ću zadovoljan. Ali još jednom da kažem, meni je jako bitno da mi ovde sutra nešto novo naučimo i da se pripremamo za ono što nas čeka u nacionalnom prvenstvu. Dakle, sutra nas zasigurno očekuje jedan veliki spektakl. Ponovo Jedinstvo ispisuje nove stranice istorije i verujemo svi da će ovim devojkama ovaj susret mnogo značiti. Da vide jednostavno ovakve uslove u kojima radi Vakıf Banka i da naravno što da ne maštaju da jednog dana zaigraju za ekipu kakva je Vakıf Banka. Vas sve naravno pozivamo da ih sutra bodrite i pratite na Arena Sport 1 kanalu od 17 sati i 30 minuta. Do tada, veliki pozdrav iz Istanbula.